niste nam se ni najavili. Dobro, šta sad? Da sam ja znala da ćete vi doći, ja bi svašta nešto napravila i pite i krofne. Dobro, nema veze, ja ovako pravim sarmu, imam kupus, imam meso. U stvari nema meso, ali nema veze to kad se zamolja to. Miriše, bravo. Imam špore, 2 ringle, imam jerenu, imam i lakat. Ja bi malo to tu pospremala. Je tako živimo tu, moj Mika i ja, ima već... Jeo, Miko, koliko mi živimo tu? Pa, 14 godina. 14 godina i tako je, dobro nam je, ne žalimo se, imamo tu svašta. Imamo kuću, imamo WC. Tako, dobro je, tu mi živimo, moj Mika i ja, sa naši 9 ili 10 čak. 11. Jeo, Miko, koliko mi imamo dece? 15. 15, ja me malim da računamo. Nekad kuće, nekad komši. Dobro je, ne žalimo se, lepo je. Baš neki dan ja prolazila pored onih tamo solitera i neka žena htjela da baci ovaj. Vid kak je lep. Svečani, ja uzmem normalno taman, baš mi onako fini. Baš mi je lep. Tak, dobro je, ne žalimo. Znate, tu imamo i kulturno-umetničko društvo, imamo sekcije, imamo recitatorsku, imamo ovu hor, mi pevamo u 2 glasa, u 3 glasa, nekad u 1 glas. Imamo pravimo tako od kartona, svašta i kuće i tako. Sekciju mi glumimo. Da ste nam se najavili. Da ćemo odglumiti nešto. Mi ćemo vam onda odglumiti nešto kad ste već došli. Juče smo baš to završili. Igrat ćemo vam jednu predstavu o jednoj maloj djevojčici s crvenom kapom koja je tako tužno prošla u životu, a dobro, vidjet ćete već što ćemo odglumiti, ali da ste nam se najavili, ja bih spremala svašta. Da vam još nešto samo kažem, tu pričaju kriza. Nima krize kad je porodica složna. Eto, na primjer, ja kad sam se udala za moga Miku, kaže meni mama, nemoj, on je crn. Ja kažem, mama, ja njega volim. I tako, eto, ja sam s mojim Mikom. On meni kad kaže, Milka! A Milka, sunce ti jebem da ti jebem, ovdje samo tako. Kad je porodica složna, to je najbitnije. Pa je li to sarma, majka ti jebem, je li to sarma? Ovo je ljubav. Našla sam ono kontejner, vidi ima malo piva. To sam čuo da je dobro za majna svima. Ne toliko bre, sad ću onda sutra piti uz doručak. Ajde zovi Biljanu, treba babi da se nosi ručak, baba zvala, gladna je ko vuk. Ajde, ja ću spati. Biljanu? Biljanu zovi, ajde. Biljano! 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 Pa ne tu Biljanu, onu na ljudašku. Biljano! Biljano! Pa to je Željana, Biljanovi! Biljano! Biljano! Dođi vano! Ajde! Ajde, babi, treba nositi ručak! Ajde, Biljano, tata pizdi! Biljano, dolazi vamo, ne budete! Dođi vamo! Nemoj da te okresam sa te ljuljaške kozašljive! Učuš da dođeš vamo! Dolazi vamo! Biljano! Vidi! Dolazi vamo! Evo me tajno! Sunce, tajno! Vidi, babi treba da se odnese ručak, gladna je ko vuk, zvala me na mobilni već 2. Već 2. Evo, odnesi babi i pozdravi je puno i valjda će joj biti lepo. Ajde, Biljano! Ti znaš gdje baba živi? Još znaš? Znam! Ajde! Biljano! A kojim putem ćeš da ideš? A nemoj tuda, tu je autoput, samo mi fali još Mercedes neki da te udari, pa moram oštetu da plaćam od čega?
Idi onuda, ajde. Ajde, idi onuda, ajde, taj je učio da pliva. Onda kad sam te bacio s mosta pa si mahala rukama, ajde. Pozdravi babu puno. Joj, sva je na mene ljubi, ajde. Ma volem je najviše od svi deca moji. A malo zna nekada bude bezobrazna. Ja pre neki dan je pošaljem da mi kupi 57 ciganja. Pošaljem je, ona meni dođe s drinom. Moj on nju preko kolena, 57 majniče, kuku, Milka, kako svikala? Kako svikala kad sam tuko bila? Kuku, nemoj mi! Ja nju, 57 majki da ti jebeš, šta sam rekao koje cigare da mi doneseš, a Milka viče. Jo, Milka, kako svikala? Nemoj, Miko, nemoj dete! Nemoj dete, ma šta nemoj, a volem je, sva je nam pametna, na mene ljubi je taj. Mi smo deca sa meseca, svaki mesec nas ne šprica. Već je april, naš karanfil, naše cveće u proleće. Naša patka jeste slatka, naša guska vodu pljuska. Naše prase travu pase, cigani smo eto znate. Naše prase travu pase, cigani smo eto znate. Imaj mesec, naš je mesec, a nas juni baš uzbuni. Šta nas boli, ko nas voli, ko nas voli, šta nas boli. Naša patka jeste slatka, naša guska vodu pljuska. Naše prase travu pase, cigani smo eto znate. Naše prase travu pase, cigani smo eto znate. Bože mili čuda velikoga, kad Biljana Dunav preplivaše, rukama maše, maše, a ne zaplakaše. Ona nosi svojoj staroj baki parče pice i komadić hleba, načas stade, načas progovara. Mili Bože, kojim putem treba da odjezdim ja do bake stare, preplivala Dunav plavi, ja sam zvukla do pojasa. Mokra glava, ali mudro stuje, pobedila sam Dunava struje. A progovara zvijezda Danica. Ao, mila ljubav, Biljana, ti si pošla, ti si navrla. Ako ideš ti do bake stare, onim putem idi do Gazele, kod Sava centra skreni levo, Kalemegdan tebe mami vrelo. Hvala tebi, zvezdo Danice. Hvala tebi. Hvala tebi, zvezdo Danice. Hvala tebi, zvezdo Danice. Hvala tebi, zvezdo Danice. Na rečima i na savjetima, stoko glupa, ne možeš ne reći zapamtiš. Pa šta se ti kada bubička ne možeš da zapamtiš tek? Pa što, ide ja da sam... Zorica Bruci glumi! Ma Zorica Bruci glumi kod Kosturice, ja sam tebe znao, ti da mi glumi, mrš! Hvala tebi, zvezdo Danice. Hvala tebi na rečima i na savjetima, ali ja neću tvojim putem ići, ovim putem ja ću brže stići. Zajmala sam se. Gdje je Sela?
Peva Peto u šupi, a moj nikako leptir, baš sam sretna što leti, leti niko poleti. Leti nikak kroz vazduh, seče vazduh kroz vazduh, niko nisi moj zvonduh, zašto letiš kroz vazduh? Sleti niko na moj krov, na moj mali aerodrom, čekat ću te do sutra, dođi makar prek sutra, čekat ću te do sutra, dođi makar prek sutra, joj dođi preko sutra, joj dođi preko sutra. Dođi makar u petak, posle nemoj čučetak, da počete preleta, da ga u petak. Peva Peto u šupi, a moj dika baš leptir, da li je leptir ili peškir, da li je leptir ili peškir. Sleti niko na moj krov, na moj mali aerodrom, čekat ću te do sutra, dođi makar prek sutra, čekat ću te do sutra, dođi makar prek sutra, joj dođi preko sutra, joj dođi preko sutra. Sveta Lavo-Sava centar. Ja sam se izgubila. Smo rekli da idem u Sava centar, ja sam išla u Sava centar. Oj, ba. Staću sad. Tada će me tući. Nemoj daju. Oj, baba, jebote te živa. Jao, baba. Mama, ne živi. Joj, razapela sam ljuljku pod šljivom. Idete tu je dobro, dobro. Kiša pada, okupa ga, lišće sleti, pokrije ga, koza prođe, podoji ga, vetar gune, ušulja ga. Spavaj, sine, miro, spavaj, slušaj majku i ne plači. Spavaj, sine, miro, spavaj, slušaj majku i ne plači. Joj, ja zapela sam ljuljku pod šljivom. Idete tu je dobro, baš mu je, mnogo mu je, super mu je do jaja. Kiša pada, okupa ga, lišće sleti, pokrije ga, koza prođe, podoji ga, vetar dune, uljulja ga. Spavaj, sine, mirno, spavaj, slušaj majku i ne plači. Spavaj, sine, mirno, spavaj, slušaj majku i ne plači. Joj, razapela sam ljuljku pod šljivom. Ja sam uspavala. Znate možda koliko je sati? Koliko ima sati, ja kasnim. Baba! Baba! Jao! Ukrali mi sad hohštapleri jedni. Ja Vuk. Pričaj nešto, pišem. Sad meni da ukradu hohštapleri jedni. Da se malo pašla. Šta te briga seljačina?
ti je, bab? Kažeš da se s njim sam? Oženi me! Spadno, ostavi to mladi! Mirka, vraća se! A Mirka, vraća se! Bio vuk, šta pleče na njih. Eto će vamo sad iz... Da ga nađem. Zemlja nam je šije 6 meseci, ratovala od fašisti Nemci, sve brezleva sokovi na dušu, čim si cigan fašisti te gušu. Ako hoće malo da se spasi, on od Nemci traži ausvajsi, došlo vreme da se svaki meri, da se vidi ko su hohštapleri. Došlo vreme da se svaki meri, da se vidi ko su hohštapleri. Da se vidi ko su hohštapleri. S jedne strane tikini vojnici, s druge strane gnusni izdajnici, jer je bilo da se belodani. Ko su ljudi ako ko pilani, ko cigani ako su barabe, ko junaci ako i su babe. Došlo vreme da se svaki meri, da se vidi ko su hohštapleri. Došlo vreme da se svaki meri, da se vidi ko su hohštapleri. Da se vidi ko su hohštapleri. Ja sam strašni lovac i došao sam u lov da hok, na hohštaplera. Ako je niko od vas ovde, slučajno taj bolje da se odmah javi nego da ja tražim mamicom u njega. Bolje da se odmah javi nego da ga ja tražim po svetu. Ti! Me gledaš? Da kažem da ću da prepoznajem. Mora da si ti neki. Daj ličnu kartu da vidim. Ovuda sada treba da prođe jedna djevčica, mala s crvenom kapicom. Je li neko video od vas to? Kad mi odmah kaže, moj da ja posle čujem. Dobar dan! Kažem dobar dan! Znate, ja sam Biljana, ja sam pošla kod moje babe da joj odnesem ručak, ali... A ne razumem. Ne čujem vas! Vi ste Amerikana! Strani plaćeni! Koliko vas plaćaju? 400. $400! Ne razumem ja vas ništa, ja moram da idem kod bake. Fuck you! Mirka! A ti si meni trebala da daj čovjek! Fuck you!
Drži ga će kada misliš na men. Drži ga će da ne spadnu same. Kad te zovu. Kad te mame. Drži ga će kada misliš na men. Nek ne daju leba jesti. Nek te drže u nesvijesti. Srce vrišti, ne zna šta će, nikom ne daj svojega će. Drži ga će. Nek te tuku. Nek te vuku. Nek se svete. Nek ti prete, da zbog njih i vlada pašće, nikom ne daj svojega će. Drži ga će. Bože mili čuda velikoga, kad se vuče niz planinu svuče, pa se nađe tu pred kućom starom kućom Biljanine bake. Tu on stane, na kolena pade, crnoj zemlji govoriti stade. Havaj mene i dlake i čudi, havaj mene, oštri su mi zubi. Rakova razini. Havaj mene i dlake i čudi, havaj mene, oštri su mi zubi. Oštri zubi. Rakova razini. Havaj mene i dlake i čudi, havaj mene, oštri su mi zubi. Oštri zubi. Kako ću ti znak? Ajde. Kakav znak? Havaj mene i dlake i čudi, havaj mene, oštri su mi zubi. Oštri zubi, a i prazan stomak, idem babi, a još sam momak. Rokova razvijezda danica, a oj vuče kukavati majka, ne besedi poganu rabotu. Gde si dagubio, bio si na Kriocu vome, dagubio na Kosovu ravno. A tu vuk izgled ne može, prepuklo mu srce od žalosti, pa govori zvijezdi danici. Aj ti mila ljubo zvijezdo danice, aj mila ljubo ti zvijezdo danice, aj mila ljubo, aj ljubo, da se... To je bilo 6. aprila, kad fašizam zemlju okupira, nenarodni mračni generali, bez otpora zemlju su prodali, epolete bacili u blato, u kufere potrpali zlato, i pobegli svi u emigranti, ostavili naroda zlopati. Fašisti se nadali u pljačku, i suranu vuku za Njemačku, gdje šta stignu vukune milice, ko se puni kurega u žice, kamioni puni leba stoju, a cigani gule kvarnu proju, i tad se kad donese odluku, da naš narod izbavi od muku, da naš narod izbavi od muku. Radiš ti to?
Vajci lepo piše, Vuk treba da pojede babu. Pojedi djedu svog. Ona ne zna da bude baba, bit ću ja. Ajmo, miš beli, sreću deli, miš beli, daj mola, gdje smaka, gdje klikera, ukrivin, epičnija. Pogađamo dike, ko nam je taj dobi, ajmo gače, čarape, idemo, ajde. Ajmo, 3 za 10 maraka, ajde. Miš beli, sreću deli, miš beli. Ko je? Ja sam baba. Ja? Pa ja sam baba. Baba, ja! Ko je? Biljana! Biljana. Nisam ja nikako Biljanu. Baba, tvoja Biljana! Moja Biljana. Nemam ja nikako Biljanu. Baba Biljana, Mikina i Milki. Ko je Mika sad? To je Milka, brate, Mili. Moj, pa što neka? Što si mi narasla, što si lepa. Hoćeš se udavat, a? Za koga? Za Lazu Perinak. Ona što žive u kutiji od zamrzivača. Joj, kako sam gladna, Bože dragi. Baba, ja sam ti... Joj, ja struju nisam platila 2 mjeseca, bili da mi isključe. Baba, ja... A joj, ja niko da dođe da me posjeti ko da sam kubava. Baba, ja... Joj, ja mi sam iskočio na 250. Baba, A nikako niko da popije sa mnom, a ni za divku nema. Baba, donela sam ti ruču. Seba, ko si ti? Biljana. Imaš cigara? Imam, a nemoj da kažeš mi. Pa sunce, ti jedan ti pušiš? Ne pušim ja, Mili. To mi je za pritisak. Jao, kako sam gladna. Ja, vidiš što je Bako, bako, zašto su ti tako velike oči? Kakve oči, baba ima dioptriju na ovo oko 6, na ovo oko 7, a ni socijalne naočare nema. Bako, bako, zašto su ti tako veliki nosevi? Babi, šupaj nos do oči.
Pa kako bar? Kako glumiš? Bako, bar! Pa to kako što se možeš tako glumiti? Od mene ne možeš tako glumiti. Sad ne možeš da zaboraviš dve rečenice. Sam, ja nastavim. Ne vadite, ekseri! Hoćeš koji ovakvu titinu? Joj, bajku ti poljubila! Joj, koliko sam se ubola! Ona je i ona jad! Ja, ubola sam. Trnova ružica, čin prvi. Nekada davno u jednoj zemlji daleko iza 7 mora živala jedna princeza. Ona je bila jako lepa i kad ona ovako zamane kosova, a muškarci jedan dan joj bio rođendan i dođe princ na belom konju. Kada budeš dođe princ na belom konju što je on bio lep i dođe on kod princeze. Dođe on kod princeze, princeza kaže nešto joj ispadne, ona se sagne to da dohvati, a princ dođe i čestita joj onda je on otišao u svoje kraljevstvo, a ona je njega čekala na balkonu svoje kule i dozivala ga je pesmom. Prinče, o prinče! Nema ga, pozvaću ga pes. Ova srcu! I novom danu! Zradima golica, pravu rose, Ja se sjećam kad si mi maslačke stavljao u kose, pam, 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 i sve isto kao nekada crvene polja, istaju breze, i neka se Ja ćemo jest! Ja kad svolim uvek odgledam. Pauza! Za topli obrok! šta skuva? Ono kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću. Kako sa to? To je iz 3 praseta, mi smo sad ih bila čovjekaka, pa je bila to nova ručka. Ajde da se ide. Šta skuva? Intuiramo prestavu. Šta je? Ovdje si došao da rušiš, jel? Ovo si došao da rušiš što smo mi sa svojih 10 prstiju sagradili. Pa kako te nije sramota? Mi 20 godina skupljamo ove kartone. Skućili se pošten svet, a ti mi da rušiš sad, jel? Ma idi ruši ono što je preko noći niklo, a ne nas pošten svet. Koji mamu vam jebem bezobrazno. Mrš!
Crni rak vas izio! Evo niko ne moj. Mrš! Mrš! Da, su naši devetero, naši desetero, Mrš, čovek!